Mi smo javne radove, izvinjavam se, uveli 2010. godine po ugledu na javne radove koje je sprovodila Republika i procenili smo da je zaista dobra mera za rešavanje nekih problema, za rešavanje i kratkotrajnog problema nezaposlenih, ali još mnogo bolja mera za rešavanje nekih problema koje mesne zajednice imaju u svojim sredinama, koje mi preko institucija kao što je Direkcija za izgradnju grada ili pomoć mesnih zajednica iz našeg budžeta ne stignemo da rešimo, ne vidimo te probleme, nemamo dovoljno novca možda za to i tako dalje. I 2010. godine je bilo 3 miliona dinara na raspolaganju i bili su dobri efekti, pa smo sledeće godine to povećali na 5 miliona dinara i videli da su efekti takođe dobri i prošle godine i ove smo to povećali na 7 miliona dinara. Ako bude prilike u toku ove godine, za sada se budžet puni dobro, ako bude prilike da se pravi neki rebalans naviše, onda ćemo vjerojatno gledati da i u tom periodu, kao prošle godine, septembar, novembar, sprovedemo još jedan konkurs za javne radove. I ovo što je dobra informacija, ja sam se našalio, kažem, stara lica, ima 12 projekata novih koji do sada nisu dobili sredstva za javne radove, što je takođe dobro. Ovi koji su dobijali, dakle, imaju već neko iskustvo, ali to znači da smo animirali i druge mesne zajednice i druge institucije da se javljaju, da rešavaju svoje probleme, što nam je na kraju i cilj. Cilj je da se što je moguće veći krug ljudi uključi u rešavanje problema iz svog okruženja, da uz to zaposlimo lica iz tog okruženja, iz nekog sela ili iz neke oblasti gde rešavamo problem i da se svi osjećamo u jednom zajedničkom poslu uređenja grada. Javni radovi će se sigurno nastaviti i narednih godina i mislim da je mera, ponavljam po treći put, dobra, ocenjena je dobro i od strane izvođača javnih radova i nadam se da ćete imati prilike da učestvujete na nekim konkursima koje Republika sprovodi gde su možda i veći iznosi novca u pitanju, ipak je republički budžet mnogo veći nego opštinski. Sa druge strane, mislim da smo primjer dobre prakse, ja ne znam da se to u drugim opštinama sprovodi na ovaj način. Ove godine će sterilizacija javnih radova trajati od aprila do 30. juna, uposliće se 64 lica i rešit će se određeni problem. Naravno, niko od nas nema iluziju da će se rešiti svi problemi. U mesnim zajednicama koji postoje ima još mnogo, ali zato mi imamo i u budžetu budžetsku poziciju za pomoć mesnim zajednicama i ovo je neki način poziv mesnim zajednicama da se nama jave, dakle nećemo preko te budžetske linije rešavati probleme infrastrukture kao što je put, kao što je, ne znam, kanalizacija, jer nema za to novca na toj liniji, a i to je posao naših javnih preduzeća, ali možemo da pomognemo za razne druge stvari koje mesna zajednica ima. Ako ima neki prostor koji je nesređen, ako ima, ne znam, neke socijalne probleme, ako ima neke probleme u funkcionisanju same mesne zajednice, mi uvijek pozivamo predsednike mesnih zajednica i odbornike iz tih mesta da dođu u našu službu i da vidimo šta možemo da im pomognemo.